Pre 20 dana u stanu su organizovani jednosatni štrajkovi upozorenja. Sindikalci su nezadovoljni kašnjenjem u isplati zarada, neuplaćivanjem doprinosa, nepoštovanjem zakona o radu i kolektivnog ugovora, sistematizacijom radnih mesta. Najprije su navedeni razlozi koji su doveli do štrajka, a zahtev je samo jedan, smena kompletnog rukovodstva. Jer mi smatramo da ovi ljudi koji nam sad trenutno vode preduzeće da nisu dorasli tom zadatku. Osnovni razlog zašto je došlo do štrajka jesu narušeni međuljudski odnosi i poslovodstvo, odnosno poslodavac, zajedno sa svojim menadžmentom koji uništavaju svaku inicijativu kod zaposlenih i protežirao svoje kadrove i režimski sindikat, takozvani Solidarnost. Osnov za napredovanje kod radnika je bilo članstvo u sindikatu Solidarnost i članstvo u SPO. Vršilac dužnosti direktora stana Ilija Trninić za našu televiziju navodi da su juče prekinuti pregovori sa sindikalcima jer su oni tražili prisustvo predstavnika gradske uprave. Što se tiče njihovih zahteva, oni dalje stoje pri tom zahtevu da je smena kompletnog rukovodstva, odnosno menadžmenta, i to je jedan njihov osnovni zahtev. Sve ostalo što se tiče neki njihovi preduslova je neki način urađeno. Petak je podeljen prvi deo majske plate, isplaćen deo regresa iz 2012. godine, tako da se ja držim onog dogovora što smo prvi put kretali kad smo kretali u pregovore. Sindikalci stana za našu televiziju su rekli da su problemi u tom preduzeću počeli pre nešto više od 4 godine, a za to vreme promenjeno je 5 direktora. Direktor Trninić je štrajk nazvao i pokušajem zaštite ličnih interesa pojedinih sindikalaca koji su zloupotrebljavali radno mesto, radne i putne naloge. Ipak on je najavio da stotinak radnika koji predstavljaju višak zaposlenih neće biti otpušteni, zahvaljujući preraspodeli i novim poslovima. Uz to, uverenje je da će u preduzeću na čijem je čelu većina problema biti rešena do kraja godine, u čemu će pomoći poslovi održavanja dimnjaka, javne rasvete i mobilijara koji su povereni stanu.